Vikendica za cenu jedne manje garsonjere u gradu. Ukoliko želite iz Novog Sada i Beograda vikendom da trknete na svež vazduh, da vam se deca istrče po dvorištu, vi malo da se bavite voćem, da pozovete prijatelje na roštilj, onda ova vikendica može biti savršen izbor. Nalazimo se u vikend naselju Kalakača na desnoj obali Dunava i to neposredno uz autoput Beograd-Novi Sad kod mosta kod Beške. A plac 1900 metara kvadratnih. To vam je sasvim dovoljno da imate dosta za animacije i zabave. Sav je pod travom, preko 100 stabala voća, gotovo potpuno ravan, a u gornjem delu vikendica. A voća raznog, jabuke, šljive, kruške, višnje, trešnje, dunje, kajsije, nektarine, orasi. Šta ćeš više? Valja naglasiti da je vikendica smeštena u gornjem delu placa. Ovaj deo placa nije u potpunosti ravan, reč je o jednom blagom uzvišenju, ali upravo to joj daje privatnost. Sklonjeni ste sa puta, ušuškani ovde, ovaj kedar ispred, onako pravi jednu lepu privatnost. Sa gornje terase vidite i most na Bešku. Vikendica 54 kvadrata u osnovi na 3 etaže. Hajde da vam pokažemo kako ona unutra izgleda. U donjem delu kuće nalazi se dnevna soba, trpezarija, kuhinja i jedno kupatilo spremno za renoviranje. Na spratu kuće je opet jedan dnevni boravak sa terasom i dve lepe spavaće sobe. Treća etaža, potkrovlje, pretvorena je u jednu veliku sobu. Kao što ste videli, ova vikend kuća svakako zahteva kozmetička ulaganja. Morate se malo pozabaviti, srediti pločice, napraviti neki raspored po svom. Da ovaj duh 80-ih koji ovde u ovoj vikendici, da kažem, i dalje postoji, modernizujete i da dobijete jednu pravu vikend kuću ovde uz desnu obalu Dunava. A kad vam s proleća dođe društvo, birate roštilj, kotlić, ražanj, zabava za ceo dan. A sa ovog prostora, kao i sa terasa, posmatrate Beščanski most. I videla si, sam ti rekao, za cenu jedne garsonjere sve ovo. Da, ovo je jedna prava klasična vikendica, ja bih rekla. Znači, koliko neko traži vikend kuću, da ne košta puno, da može da se odmori, dođe ovde sa svojom porodicom, ovo je odličan izbor. Sve ste čuli, telefone u ruke, mi vas vodimo u Bešku.